hvala vam na gomili poruka u inboxu. Deo vas se zabrinuo da li izdržavam 16. Danas je 5. 16. Da, izdržavam 16. 16 jesu žestoke u smislu da se mnogo radi, ali 16 ukoliko se dobro organizuješ mogu da funkcionišu sasvim ok. Šta je poenta? Rad počinje u 6 uveče, završava se u 10 ujutru. Ukoliko sam brz, stignem do svog smještaja i brzinski se istuširam, ja sam u krevetu oko 11. U 11 sati, možda čak i radnije. Ako zaspem istog momenta, znači ja spavam 6-6,5 sati, što je u suštini sasvim dovoljno. Za ovu jednu 16-kicu konto je veći za nekih od 260 do 280 dolara za taj jedan dan. Tako da eto, ako bude 20 tih 16-ki, to će biti negdje oko 5.500-600 dolara neto u mom džepu. Nije to jel za bacanje. To kažu, odereš se tako 2 mjeseca i bude neki šuški.